Nakon spoljašnjih radova na Domu sporta general Svetomir Đukić usledili su i unutrašnji, kako bi pre svega najmlađi ove zime mogli da se bave raznoraznim sportskim aktivnostima. U Domu sporta general Svetomir Đukić vrši se unutrašnja, odnosno prva faza unutrašnje rekonstrukcije. Radimo kupatila, mokri čvor, odvajamo slačionice, radimo malu borilačku salu, podlogu, kao i parket koji je dotrajao, menjamo novim parketom i kompletnu sportsku opremu opremamo u cilju, da kažem, neke bazne sportske dvorane za naše građane. S obzirom ovo se sve sprema pred ovu zimsku sezonu, to je sad, kažemo, ona je već počela, ali i dalje nas služi lepo vreme. Šta to možemo da očekujemo u Domu sporta ove zime? Kakve će to sve aktivnosti biti organizovane? Pa evo ovako, znači, Dom sporta i ranije je, što se kaže, postojao. Mi smo ga preuzeli prošle godine, krenuli smo sa nekim pilot projektima. Lokalna samouprava uz saradnju zajedno sa nama, gradonačelnik, shvatili smo svi zajedno da ova hala mora da se rekonstruiše i iznutra, spolja je rekonstruisana, i uz pomoć gradonačelnika lokalne samouprave mi smo rekonstruisali ovo unutrašnji deo. Kada sve bude završeno, a kažem, nadam se da će biti od 1. do 5. novembra, mi ćemo ubaciti ovde za početak, baš smo pre dva dana imali sastanak sa gospodinom Milanom Radovićem, od 9 do 10, recimo jedan primer, predškolske ustanove, sva deca i predškolci će imati čas fizičkog vaspitanja sa našim profesorima fizičkog vaspitanja, koji su zaposleni ovde u ustanovi. Kasnije imat ćemo tri programa Valisova u popodnevnim terminima za sve roditelje. Jedan program će biti školica sporta, koja će se odnositi na opšte motoričke fizičke sposobnosti. Imaćemo školicu gimnastike koja je usmerena ka gimnastici, imaćemo školicu borilačkih sportova gde će deca prolaziti neke osnove džudoa, osnove rvanja, osnove, da kažemo, garda. Jednostavno, deca koja budu želela da sa te platforme i te baze posle uđu možda i u neki drugi sport, u kolektivni sport, košarka, fudbal, odbojka, sa sve tri platforme će imati, da kažem, jako dobre temelje ovde i to je naš zadatak. A za starije, da li je nešto u planu? Kad su stariji u pitanju, da, imamo korporativne termine, to će biti slobodni termini gde će ljudi moći da jednostavno zakupe svoje termine i da u okviru svoje kompanije, korporacije, preduzeća, trgovinske radnje se rekreiraju uz našu pomoć ili samostalno kako oni žele. Mi ćemo im biti svakako na raspolaganju, organizovat ćemo i taj deo, kao i centralni deo daćemo sportskim klubovima, odnosno njihovim školicama sporta, onim najmlađima. U suštini planiramo da odavde budemo na usluzi u širokom pojmu. Radovi na unutrašnjoj rekonstrukciji sportskog doma general Svetomir Đukić trebali bi da budu gotovi početkom novembra. Iz budžeta grada izdvojeno je čak 20 miliona dinara kako bi se unutrašnji prostor renovirao, a radove na prvoj fazi izvodi beogradska firma Level.